bio bio Žika. Bio Žika i otvori ovo Žikina ćevabdžinica. I ajde ja odem kod njega, Žikina u Beogradu, Žikina ćevabdžinica. I ja odem kod njega i on kaže imam ovu manju pljeskavicu, imam veću. Ja kažem njemu, daj mi ovu veću, nije neka razlika, bilo 50 dinara skuplja. On kaže, pa jeste, upravo si, daj i on meni, on tu kaže, ja ću tebi tu ispred tebe da napravim. I on uzme kako se zove, kao Mile, on napravi, ali on ne ubaci luk, nego iseče ja ću, kaže, tebi da stavim ovu slaninu, od paufleka slaninu, mesnatu iseče na one, sitno iseče i unutra napuni pljeskavicu, ubaci na sve pljeskavice pa zagrne. I kad je on meni to ispekao, kaže on meni, šta ćeš ti od priloga? On kažem, pa nemaš ti, kod tebe se plaćaju prilozi. Kažem, kod tebe se plaćaju ovi majonez, sev, to 20 dinara. Kažem, neću ništa ovo. On kaže, džabe ti je ova tucana paprika. Ja kažem, aj stavi malo, nemoj puno. I on stavi meni tucanu. Ja nikad u životu nisam jeo bolju pljeskavicu, to je ova punjena sa slaninom. I to se istopilo, on kad je to stavio na roštilj. Posle njega došao neki Piroćanac, neki Stavra, neki Tika Stavra. On je upropastio, ja posle nisam išao, on ko mali prst pravio ove pljeskavice i ćevape. I ja kažem, kako te nije sramota, posle ovoga Miletove pljeskavice ti praviš tu sitniš neki. On jurio goste.